koga ne pozna. Iz tog filma vidimo se u Čitulji, ostalo je nekoliko aktera u životu, najpoznatiji Kristijan Golubović svakako. On je tu bio onako najkoloritniji i najupečatljiviji od tih koji su preživeli. Dugo se čak i verovalo da je on, ljudi su mislili da on jedini koji je preživeo, tako su neki mediji njega predstavljali. A šta da ti kaže sad ja o Kristiju? Jesi li se sreo nekad sa njim? Dolazili su oni Jimmy u TP, bili su klinci, a ja se trudim da budem objektivan. Bili su klinci, nepoznati, ali su je Kristijan već krenuo da zavodi red po gradu, ali u TP jednostavno nije moglo se ući. Tako da i oni Jimmy nisu ušli dva puta. Kad si ti bio na vratima? Da, kad sam ja bio na vratima. I ja sam se Kristijanom sestrom, Kristijanom bio drugar. Ona je jedan divan stvor bila. I mnogo zgodna i lepa devojka. Ali stvarno mi smo bili drugari. I ona je dolazila kod mene iz drugarskih namera i podlačim iz drugarskih namera i dolazila mi je u TP i pričali smo i pomagala mi je oko garderobe. Zato što je bila izuzetno atraktivna, zgodna i lepa, kada treba da se nekome ogrne kaput, a ogrne mu Kristina, a ne ja, na primer, taj neko ostavi Kristini umesto pošto nije se plaćalo, ali bila jedna činija, pa ljudi ostaje. Taj čovjek ostaje Kristini, na primjer, ne znam nija, tipa 20 puta više nego što bi ostavio meni. Meni nije bilo problem da ja ogrnem kapu, da pridržim, da zakačem, ništa, to ja nisam smatrao za neko poniženje. Još je super bilo, jer garderoba je tad pripadala redarima, nije pripadala... E, ali Kristina nisam mogao da pustim, jer se nije uklapao u ambijent. I onda mi je Kristina jednom rekla, kaže, reci, kaže, ono je pički nabildovano, i kaže da ću da ga upucam. I ja kažem, dobro, bre, Kristina, ajde, to ti je brat. I nemoj sada da mi dolaziš sad sa takvim...